Evo, rasplakaću se. Ovo je neverovatno da postoji još ovakvih ljudi i ovakve organizacije kao ja barem nisam doživao. Radimo za jednog dedu koji smo našli ovde u prodavnici. Potrebna mu je pomoć i odlučili smo da mu pomažemo. On je jako bolestan. Mnogo je počelo njemu da truli od nekog bolesti, tako da smo odlučili da mu pomažemo i odradit ćemo jedan paket koji će da mu pomaže. Isto. Da vam Bog na dobro vrati. Hvala i vama, i nama je drago da pomažemo takvim ljudima. Jer nas je Bog poslao da takvim ljudima pomažemo. Bog nas uči da pomažemo ljude i mi to radimo uz pomoć Gospoda Boga svoga. Nema na čemu, neka te Bog blagoslovi.